planove, ne kažeš da izmišljam. Prvo si donao potvrdu sa ekonomskog fakulteta, onda sa veterinarskog, pa odmah zatim sa političkih nauka. Onda si donao potvrdu, pitaj Boga šta je ovo sad difa. Onda je otac bio 3 puta da odlaže, navodno si učio nisi mogao da dođeš, pa je tata ponovo dolazio, rekao da ništa ne učiš i da te zovemo u gost. Nemojte, molim vas, Šikarade. Evo, samo još mjesec dana, sad baš polažem prijemni za fakultet dramskih umjetnosti. Ma kad nisi uradio sa veterinom, nećeš ni sa tom dramom. Zašto ti je to? Za pozorište, film i... Ma jebovati si luti, za glumca učiš. Pa nemoj vrano da se zanosiš. Nego lepo ti u vojsku, inače ti je krajnje vreme. Šikarade, to je samo još mjesec dana. Nemoj ti meni Šikarade, to što smo ja i otac prijatelji, nema veze. U subotu da se javiš ti u jedinicu. Čekajte. Ja ne mogu da idem u vojsku. Ne mogu. Bolestan sam. Pa dobro, čim dođeš tamo, prijavi se pa će da te leče. Šikarade... Nisam ja za tebe čik. Dobro, izvinite. Ja sam bolestan i želim da se pregledam. A šta ti je? Bolestan sam, sve me boli. A šta te boli? Od čega si bolestan? Ovdje me boli, sve me ovdje boli. Znači to, vrano, čačka, smječko. Šta će ti to? Samo da ti prilepe simulant. Ne, ja bih rado išao u vojsku, mame mi, ali kad sam bolestan. Evo, već noćima ne spavam i ne mogu da jedem, sam izlomljen. Dobro. Evo ti uput za pregled. I u petak da si ovdje sa nalazima. Ako ne dođeš, poslaću ti vojnu policiju pa nećeš imati vremena gaće da obučeš. Pravo ćeš u kasarnu, jel jasno? Jasno, samo molim vas nemojte u petak. U petak baš polažemo ovaj prijemni za akademiju. Ako može jedan dan od nedelje. Kako prijemni? Jesi bolestan ili nisi? Pa jesam, bolestan sam samo... Pa što hoćeš? Ma ne, ništa neću. Mislim, ako može... Ne može. U petak.